Puši ga, majmune. Slobo nikad prosti i uvredama. Luna nastavila gde joj je dečko stao. U toku noći usledila je žestoka svađa između Marka Miljkovića i para Slobe Radanovića i Lune Đugani u spavaćoj sobi. Marko je ležao i glasno ćaskao sa još nekoliko zadrugara na susednom krevetu, a Sloba i Luna su želeli da spavaju. Kada su im rekli da smetaju, Sloba i Marko počeli su da razmenjuju teške reči. Puši ga, majmune, rekao je Sloba, a Marko imao još žešći odgovor. Puši ga ti sam sebi i popuši Luni, rekao je Marko. Idi tamo gde ti je mesto, kod Jelene i Saške, umešala se Luna sa svojom porukom Marku. Znam ja gde je moje mesto, ti ne znaš gde je tvoje, rekao je Marko. A dok je trajalo ovo razmenjivanje teških reči, nastao je muk u sobi.